iz dve podele njih dolaze, njih dvoje dolaze, ona igrala, pa kaže, najpametniju manekenku, ne znam da li je to da kritika za manekene, i sram vas bilo što ste to rekli, mada ličiš na manekenku, kako ne, a on bio, znaš oni što nas je naočare, pa ono zgodne, u onim filmima B produkcije američkim, kad bi skinuo naočare, kad bi se, bio bi super dasa, ali ovako se skrije iza naočare i tako dalje. Slaven Došlo, igrao sina, ajmo da pričamo o ženama na ivici nervnog sloma, kako mi godi sad kad pričamo o predstavama, a ne samo o ratovima i ovom svemu što nam je stvarnost ovoga trenutka, ali o svemu moramo da pričamo. Dajte džingl. Ljudi, dobrodošli. Bolje vas naši. Čekaj, jeste se birali po lepoti? Svi lepo izgledate u tim podelama, ali vas dvoje, boga mi... I znaš što sam čuo? Tebe nisam gledao, tebe sam gledao i slobodno uzmi reč, nema da ja ću sve vreme da pričam. Ajde. Čuo sam, pošto ima ovi koji su gledali tu vašu podelu, stvarno su tebi izvojili, nešto si tu. Nego, znaš, ovde je Jelena Jovčić bila vrlo karakteristična i ona to zna, znaš, ona iz iskustva, malo stara repa, ona to zna da protumači kao glupe manekene, mada to ne poznaš, samo mogli bi imati manekeni nešto priča o glumcima. Ali tebe si izdvojili kao nekoga ko je stvarno bio vrhunski u toj podeli. E sad, ko kako hoće, dajte žene na ivici nervnog sloma. Vi kao zadatak i kao ideju i kao slavu od onoga što je publika videli kako vas je pozdravio. Pa dobro, znači dobro poznat film, Almodovarov, 88. godina, jedno od njegovih najznačajnijih, mislim da je ono, najgledanijih filmova. Jedan i od prvih njegovih. Jedan i od prvih, čini mi se da se ovaj Antonio Banderas možda čak i prvi put pojavio tad. A ja, nisi gledao Lavirint, nije. Ali ne, jedino koji taj sniman pre Lavirint. Jeste pre, ovo 88. Stvarno? Da, moguće. Radio sam svoj research. I da, jako poznat film, međutim ovo je adaptacija u obliku mjuzikla, tako da pratimo tu istu priču, ali malo drugačije. Sam taj tekst su pisali Amerikanci, oni dobro znaju to da upakuju, da bude jako dinamično. Oni što znaju da spakuju, ne znam. Tako je, oni jako dobro znaju to da spakuju, tako da smo mi uživali, stvarno. Imali smo šta da igramo. Meni je bilo interesantno što nisam dobio to mlad, lep, zaljubljen, nego sam dobio malo više prostora za igru u tom nekom komičnom smislu i onda mi je to nekako baš sad leglo u ovom slučaju. I ništa, jako smo se lepo zabavljali, mislim da smo napravili super predstavu. Olivera je sjajna. Pa dobro, zato što nisam htjela da te prekidam, kad je rekao legla mi uloga, sam htjela da kažem, čovjek napravio bravuru, ali sada ne bude ja mene, ti tebe, ali zaista jeste. Tako, evo, u mom slučaju, prva predstava na Terazijama, Cigane lete u nebo. Molim vas, širite mi ovaj kadar. Ja ne volim kad mi dođe ovako gosti pa i slikaju ko za ličnu kartu. Dajte mi širi da se vidi lepo kako je prekrstila noge, kako priča rukama, kako su lepi. Sve, da, i gestikulacija smije malo. I sad prva uloga mi je bila Rada, znači to sam uskočila umjesto Milene Vasić i nakon toga dobijam Kandelu, žene na ivici nervnog sloma koja je sušta suprotnost Rade i to meni predstavlja jedan onako glumački izazov i jednu veliku radost, pre svega da se oprobam u komediji. Eto, negde ja sad imam 31 godinu, kao nisam bila svesna i nisam imala prilike da ono sebe malo pročačkam, da vidim da ja zapravo imam i taj jedan komični moment koji nije uopšte lagan kao za posao, jer nije prvo loptaški, bar smo mi tako radili tokom ovog procesa koji je dugo trajao. Ne znamo kako su oni, ali mi smo tako radili. Ne, mešali smo se mi tokom procesa. Kako ne, kako ne. Mešali smo se, sve smo kombinacije probali i nije bilo sve reda uživanje bilo i na ivici nervnog sloma. Hoće ti kažem, pa ne znamo kako su oni pravili tu podelu. Sad imaju sve na stolu koji u ovoj podeli, koji u ovoj, to ćemo sada da kažemo. Pa ne, glede, ako su hteli da bolje pevaju, onda je trebalo, ako su hteli da bude samo gluma, onda su hteli, a činilo se svim onima koji su gledali, da ste napravili dobru meru između glume i pevanja. Dosta dobro to uspostavio. Nekako da i jedna i druga podela
mogu da funkcionišu u najboljem mogućem smislu. Energetski, ja mislim isto da je tu dosta ključan faktor. Mada, u suštini, mi ćemo se i tokom igranja, zbog zauzeća i svega, svi međusobno promešati, da tako kažem. Tako da i Slavenija... Srešćemo se. Srešćemo se. Mislim, to je takav proces da, bukvalno, bez obzira što nismo zajedno igrali premijeru, mi smo konstantno bili na telefonu i razgovarali o našim likovima, jer radimo istu stvar. Ja kad sam gledala, i ti si bio Boško, bili smo zajedno kad sam gledala, da. Ovo sam ja snimio, ja sam ovo snimio. Sam. Da. Čekaj. Ali, da, sve vreme smo pričali, ali nije to, nego znaš što je meni bilo zanimljivo? U ovom procesu odavno nismo svi bili nekako toliko angažovani da sve ispadne najbolje moguće. Svi smo se jako zapalili i stvarno je privilegija što možeš da gledaš drugu podelu. Tako da sam ja bio na njihove predpremijere i onako gledao sam kao, jao, da, kao, neke stvari su mi bile jasnije i neke stvari su me oduševile kako su određeni ljudi uradili, a sa druge strane možeš da vidiš kako tvoj lik funkcioniš u svemu tome i stvarno možeš dosta toga da naučiš i dosta toga da implementiraš onda kasnije. Mislim da je i jednima i drugima to značajno. Značajno, kako ne, i tokom procesa. Posebno, mislim, ljudi koji imaju, ti stvarno imaš već dovoljno i dosta iskustva u mjuziklu. Stvarno si dobar glumac, a što pevaš? Nije, ali sve znamo već da sad više ne, ali ove ti zaista, evo, na primjer, ja koja sam u tom žanru delimično nova, ovo je moj prvi veliki proces, dobijem Jelanu Jovičić, Ivanu Popović, Jelanu Stupljanin, ljude koje imaju zaista... Natašu Marković. Natašu Marković, tako je, koji imaju iskustva i ti si stvarno privilegovan u smislu da radiš sa svim tim ljudima, prvo jer imaju strpljenja za tebe. Sad ti kažem, znaš šta, bez obzira sad glumački propak, sad veća manja zvezda, istorijat ovoliko, znaš, potrebno je ostati dobar čovjek. Ti si stvarno jedna, pa ništa si tu, nego stvarno jedna dobra osoba. Kaže, ja sam dobila privilegiju, pa dobila si, gledalci, čim su te videli, su te zavoljeli. Ti si to zaslužila. Ali evo, da ne pričamo sad, a da ljudi ne znaju. Ko je u tvojoj podeli? Priča govori o Pepi. Koja? Izvoli, ajde Slavene. Priča govori o Pepi, koja je glumica. Onako, sad koliko profilisana ili neprofilisana, radila je, mislim, znaš, to je kod nas najgore kad ti kaže neko kao, ja gledao sam te u reklami, znaš. A obično nas tako znaju po nekim projektima kojima se najmanje ponosiš. I ona je prosto ostavljena od strane ljubavi njenog života u tom trenutku i ona kreće da otkriva ko je taj Ivan u suštini, da to jeste jedan čovjek koji onako je prilično sklon manipulaciji, jedan zaljubljenik. Svakodnevnik. Tako je, jedan zaljubljenik u život na račun drugih. I u sebe samog. Nisam stigao da osvestim da li je narcis ili je samo egoista. To mi nije jasno kod ovog Ivana, jer u principu vrlo lako se oslobodi prošle emocije i okrene se prema sledećoj. Pa znaš šta, on joj nije rekao da ima sina. On prvo njoj nije rekao da ima sina. Smuvao se, odnosno nova devojka mu je advokatica njegove bivše žene koja je otišla u ludnicu zbog toga što je on ostavio. Tako da nekako... Detom je ostavio sa malim detetom. Mislim, tu ima toliko... Da, sa bebom. A sa druge strane i napravio je sina koji vrlo lako bude zanesen lepotom jedne kandele. E pa dobro, ajde da pričamo koju podeli. Da, sad je Danila. Pa evo, ajde kao sad da pričamo, mislim, moja, tvoja, to zaista je sve naša podela, ali evo u podeli koji sam ja, znači Jelena Stupljanin, Ivana Knežević, Teodora Tomašev, Arsenije Tubić, Milena Moravčević. Jelena Stupljanin igra Pepu. Pepu. Ova, kako se zove, Ivana? Ivana Knežević. Ivana Knežević igra ženu Ivanovu, koja je izašla iz ludnice, pa sad ima problem s tim, što igra Nataša Marković. Tako je. Ivana Popović igra ono što igra ovdje Jelena Stupljanin. Tako je. Hadži... On je stalan. Hadži je stalan. Hadži Maričić je stalan. A Žarko Stepanov je stalan? Žarko i Nikola Bulatović igraju taksistu, koji je zapravo nekakav duh grada, na primjer, nekakav konferencije koji zna sve o svemu. Dobar duh predstave u ovoj, nisam gledao tvoju. A sa ova kandela je Jelena Jovičić ovde. Jovičić. A ko tebe igra? Arsenije Tubić. Arsenije Tubić. A Teodora Tomašev i Tatjana Dimitrijević igraju u alternaciji ovu Marisu, moju verenicu, koja je neka mala replikica moje lude kere. E, neki ti imaš verenicu.
Da, tako je. Ne završi baš slavno, ali ajde. Ej, ajte samo o vašim likovima da kažem, ako je u pitanju komedija i ono što jeste komično, mislim da ste nosioci te i takve komedije, vaša dva lika, ti u tvojoj, ili generalno ta dva lika. Jeste zadovoljni time? Često, kada dođemo u pozorište na Terazijama, mi slušamo dobre izvedbe, lepo pevanje i tako dalje, ali ovoga puta, bez obzira i na svo lepo pevanje, na svu lepu muziku i na drugačije, nije ceo orkestar, nego jedan bend, imam utisak da je i ta gluma onako baš bila jak teg na ovoj vagi. Jeste, pa mislim, znate šta, ovo su stvarno ozbiljni glumački zadaci, prožeti sa još ozbiljnijim kompleksnim songovima. Čuo si muziku koja apsolutno nije prvoloptaška, ok, bliska našem mentalitetu, negde Španija, pa može da bude i dopadljiva. Meni falilo još malo. Mislim, ja sam Grk ili Španac. Da. I sve je iz odnosa. Mi smo imali baš u procesu rad ta dramski deo, glumački, gde smo bukvalno likove gradili iz odnosa, jer sve je jako brzo, po znacima navoda, efektno, a sve mora da bude vrlo iznutra pokriveno. I to stvarno nije lako za igru, mislim, evo nek slaven. Jeste, da, pa negde, zato što suštinski ovo spada u farsu. Farsa je kao posebna vrsta žanra u tom smislu. Pritom je jako dobro napisano da to, na primjer, ovaj moj Carlos, on je, dakle, sin tog... Štreber na našem, što bi se rekao. Pa nije ni štreber, nego da što... Možda još i Umfer. Da vidi, ti ako imaš takvog ćaleta koji je pravio takve stvari, koje te je ostavio, da si odrastao sa ludom, mislim sa Kevom koja je ona psihički nestabilna, ti onda stvarno želiš da sve bude kako treba. Iz toga ide njegovo, iz te neke pristojnosti, on je odrastao sa babom i dedom, a opet ima nekako, ono, otkriva nekakvu svoju muškost tokom tog komada, ali fora u tome što ovo specifičan žanr, još je i musical gde sve mora da se igra podržano, mora se igra jako, mora da bude strašno precizno i mora da bude u pravom tempu. I tek onda ta predstava funkcioniše na pravi način. Meni je dugo trebalo, mislim, da razumem razliku između tog nekog realističnog pristupa, realističkog pozorišta i sad, na primjer, ovoga, zato što, na primjer, kad sam njih gledao, bilo mi je potpuno jasno da ti, ukoliko ne iskoristiš svoju repliku u pravom trenutku, to neće biti taj efekat. I ovde, pored te jedne komične ravni, koja je sjajno napisana, postoje i svi ovi njihovi problemi gde oni, svako od njih, traga za nekakvom intimnošću, za nekakvom ljubavi, za nekakvim samoostvarivanjem i onda je to jedan zanimljiv miks koji ti se desi između toga da umireš od smeha, pa onda da tipa kada mama, odnosno kako se zove lik? Lucija. Lucija ima svoj song gde ona konačno objašnjava zašto je ona takva kakva je, stvarno ti bude žao te žene. Iako si se prethodna tri minuta smeja. Ja Lilu i Natašu obožavam. E, dakle. I sviđa mi se njen način. I sve što igra, meni je to i duhovito. Super. Ivana Knežević je isto sjajna. Nisam je gledao, zato ne pričam o tome. Naravno, Jelena, ali posebno, dopalo mi se kako si ti pronašao u sebi tog Štrebera. E, ja sam uživao. Generalno nisi, ali vidim da se i tebi dopalo. Ja stvarno sam uživao. Uživao sam i u procesu i uživao sam u tim zadacima i nekako i na premijeri samo mi se desilo to uživanje. Zaigrali smo se. Znaš, ti jako dugo radiš na tome da uspostaviš sve te stvari, sad to je neki proces glumački koliko je kome zanimljiv, ali da uspostaviš sve te neke osnovne radnje, odnose i tako dalje, a onda kada si siguran u to, konačno možeš da se igraš. I taj trenutak igre je, ja mislim, nešto za šta svi mi na sceni živimo. I on kad se desi, nekako opravda sve nervne slomove koje si imao tokom procesa. Ali posebno i kad publika, pretpostavljamo, odreaguje na to. A ovde je publika... Znaš, ono, posle svakog songa ide aplauz. To je jedno. Ali kada se publika nasmeje, što i kada još aplaudira... I ti osetiš da te prati. I ovo jeste ta neka vrsta post-dramskog mjuzikla gde ima više tih dramskih scena i gde su songovi u suštini jako u službi emotivnih stanja likova. Tako da i to, ja mislim, nama prijalo nekako da imaš malo jednu scenu od 10 minuta koju možeš da razmaštavaš. Vidi se da ti se rad na ovome dopao. Tako se nekako čita.
Ja kritikujem to kao najpametnijama nekega ili nekega koji ume da misli. Ja sam to gledao sa Marijom Tarlać i došli smo lepo na premijeru i nismo mislili da će bilo ko da nas vređa u sa... Da, mam posla, to je od Milošte. To je razgovor između dve drugarice koje je onako od Milošte, to ja bih nazvala tepanje. Samo ću da se nadovežem ono što si rekao za publiku. To je živa istina. Gledao si, mislim, naš song Moj Jeleni koji traje skoro 7 minuta, čak spada u jedan od 3 najtežih ikad napisanih i sad ti radiš na tom i tako dalje i ne znaš šta te čeka kad dođeš u susret sa publikom. Ta reakcija njihova na to dok mi to izvodimo, ljudi, ja mislim, ja stvarno ne znam, na trazimu uglavnom ti doživljavaš i ovacije i tako dalje, ali s obzirom da je recitativ kad ti upadnu u sred songa sa aplauzom, ti ne znaš šta te je snašlo. Mislim, to je tolika neka radost i ljubav koji ti deliš u tom momentu sa njima, da meni se na premijeri desilo da sam izašla iza scene, da su mi samo kolena otkazala od prevelike ljubavi. A kad imaš tako duge noge, onda je problem. Nije, nije. Šta hoću da kažem? Mnogo je važno da se čistog srca i, što se kaže, punom nogom uđe u konkretno u ovaj žanr. Slobodno, Luna Lu, kažeš stiklom o vrata. Stiklom o vrata, da bi doprelo do publika. Kada su sledeće predstave? Ja se zna sad. 19. mislim da igram ja i 7. A vi 8. i? 8. mi, samo 8. Znači biti 3, da, sada bi se jednače vjerovati. Pa da, vi ste imali jedno više. Ja u svakom slučaju preporučujem svi gledalcima da odu do odgleda. Nije ovo samo običajno. Da, to je Radmila. Kad vidi nekoga, ona se raduje i pravo ide na čelo ili u oko. Da bi se pozdravila. Kad kažem manekinka, sad malo ću samo. Glumačka porodica. Jeste. Glumačka porodica. Je li bio muž da vidi? Kako ne, na predpremijeri i ovaj... Pa oduševljenje. A jesi ti gledala u njegovu ljubav? Kako ne? Pa da, pa mislim to je... U JDP-u? Naravno, mislim to je sreća, eto što smo oboje u tome da možemo jedno drugo da podržimo. Da kritikujemo. I da kritikujemo pre svega. I kad se pozađemo da kažemo, o ti ono što si odigla. Prolazimo procese. Pa da, mislim to je stvarno privilegija i za jedno i za drugo. I samo još da pitam, kako si došla do te manekenske linije? Sad posle, mislim, ti si i mama. Tako, pa da, pa... Mislim, zašto je ono voditeljsko, sad uobličimo? Uobličimo celu priču. Mnogo vode. Da, mnogo vode, ne zaustavljaš se. E, ma, mislim, to je malo i genetika, drugo, ono, jurnjava za detetom i ništa posebno, mislim. U suštini, stvarno ništa posebno. Od uvek ima tu manekensku liniju. Hvala, Slavene. Mi se znamo 100 godina. Čekaj, a ti vidim, praviš, on toliko sad ide na te neke vežbe, samo očekujem da bude neki, znaš oni što pravi ovako nešto, pravi neke mostove, pravi neke, ne, zdravo se hrani, pije samo vodu. Ne znam dok li će da dođe sa tim načinom života. I to radi skoro cijelo. Nije, ili imam tendenciju po tome. Pa radim, da, treniram. Jel ti rano za taj zdrav način života? Ja bih rekao da je kasno. Pa ne, uživam, znaš šta, tako malo kombinujem se. Prija mi da brinem o telu. Na kraju krajeva, stvarno, nije musical što i poljem preći. Tako da i za to treba da budeš... Ušto si ovo rekao. Ne, ali stvarno treba. Pazi, ljudi se iznenade kada dođu u pozorište na Terazijama, ako nisu igrali ranije. Imali smo par primjera i u ovoj predstavi gde je bilo kao, ja ovo ne mogu. Ili kažu ljudi, ja ne znam da li bi ikad mogao, mislim, neću sad da imenujem kao ove stvarno... Pa jest. Mislim, to je jedan tempo koji mora da se podrži, ali pored toga prije dobro se osjeća. Da. I to je cela poenta. Tako da most funkcioniš. Most funkcioniš. Sad gledamo još uvijek onu staru seriju, a ide sad kao nova, opet, ili ne ide premjerno, ali ljudi je ponekad Ubice mog oca. Ja nisam znao, hvala ti što si to rekao, čini mi se da po ovom novom ugovoru neke tantijeme treba da dobijemo, tako da ću da proverim. Nek' dobiji tantijeme. Šta si snimao novo? Zašto si išao tako na čelo? Išao sam se, snimao se jedan film u Hrvatskoj, Stranci u noći se zove, tako da sam smršao 15 kila i išao sam se na čelavo. Koliko si imao pre ovoga kad si zatmršao 5? E, pa ne znam, uporedi ove snimke. Sad sam vratio 5. Nisam više onako i isposnik. Tako da sam i tokom ovog procesa sve vreme jeo neke smutije. Oni su i bili u fazonu, jao Bože, Slavene, opet. Konstantno je. Ali da, snimao sam taj film, mislim da će da ispadne sjajno. Ne znam, ne smem sad nešto preterano da pričam o tome, ali ono što sam video izgleda genijalno, pa sad radujem se da vidim da vidiš proizvod. Da vidiš proizvod.
Tebe smo čekali i posle filma Toma, nismo pričali da, o tome. Da, mi se nikako nismo sreli. Ali veruj mi, jedna od zanimljivih epizoda. Hvala Bože. Ali ozbiljno, znaš, potrebno je nekad odigrati i duhovito. Yes. Ne mora sad samo da bude po tonu, ovaj je dobar, ovaj je loš, ovaj je ovakav, ovaj je ovakav. Yes. I onda dođe jedna lepa koja je bila potpuno proizvod unutrašnjih doživljaja. Tako je, to je bila podrška reditelja. Znaš i sam, mislim, to je već ispričana priča, ali ništa nismo hteli po imitaciji, nego baš potpuno ono karakterno da bude pokriveno ko je ta žena, mislim, ne sad da je... Po svaku cenu imitiramo. Da, to je bilo divno. I nakon toga sam otišla na porodijsko i eto, mislim, sve ostalo istorije. I sad sam se vratila... Kaže, sve ostalo je ušlo u istoriju. U istoriju. Sad sam se vratila na Trazije sa novom predstavom i da. Ej, nadam se da smo dobili ulaznicu za dogovor da opet dođeš kod nas. Ovaj deo emisije je bio posvećen samo ovoj predstavi. Čekaju nas još tri gosta imamo do kraja emisije. Bravo. Hvala ti puno. Hvala. Pre svega njemu kažem, ali znaš zašto? Zato što je i tebe on iskomunicirao da dođeš kod nas. Tako je. Ja sam se obradovala, odmah sam prihvatila, tako da hvala vam. I tebi hvala. Želim vam puno uspeha i da sledeći put pričamo i o nečem drugom. Ako ne, onda da pričamo o ovome koliko gledalaca već videlo ovo što se igra na, kako se to kaže, na Broadwayu se igralo, ne znam od koje godine, na East... West Endu. Na West Endu, da, ne znam. Zapadne East West. Tu je.